Mnogi ribolovci ne odriču se ribolova ni tokom jesenjeg, odnosno zimskog perioda. Miodrag Kuzmanović je jedan od njih. Ove nedelje na Savi, u tišini, čeka da se na udicu uhvati bela riba, koja se uglavnom peca u ovom periodu godine. Nema pravila za pecaruše. Ima ribe koje idu leti, koje zimi, manje, više, šta znam. Samo da nas posluži vreme. To je uslov jedini. E sad, leti pecamo jednu vrstu ribe, idu više te, što kaže, toplije vode vole, a ima ove koje sad hladnije. A to su sledeće vrste. Kesege, ima više, mali jedan šljivar ili tiskovalj, kako ga neko vika, bandar. Malo pre smo došli, tek se nadamo da će da krene u stvari. Do prošle nedelje na Savi se beležio visok vodostaj. Voda se povukla pa smo pitali iskusnog ribolovca da li to utiče na ulov. Padala kiša u Hrvatskoj, Sloveniji, Bosni, bila je mutnija, a radila je opet riba. Malo riba priđe obali kad je tako brža voda. Sad je još uvek brza, malo Dunav pušta i dozgonan dolazi. Brža je, malo je bistrija. Ali za belu ribu ne smeta, evo ima to, bele ribe. Ribe uvek ima na obrenovačkim rekama i zato ono što upeca naš sagovornik podeli sa svojim prijateljima. Imam spisak ovde, evo ljudi, kojima poklanjam ribu i samo zovnem kad pođem kući, jel ti treba toliko, toliko, meni ta riba ne treba, svoji, ajde, nemo da se lažemo. I smuč, šarna štuka, tako nešto kvalitetnije ostavljam, a meni kući. A ovu belu ribu, babuške, osto, ma sve ja to podelim, šta će to meni? Ja volim samo da pecam po celu. U Obrenovcu postoji nekoliko dobrih lokacija za pecanje. Na Zabrežju na Savi, u Belom polju na Kolubari, na kanalima, ali i mnogi vole i ovo mesto u Zabranu. Evo, ja sam već pecao jednom, mogu mi 5-6 puta, zadnjih mesec dana da kažem. Lepo, evo dođem, može što kažem ja, u venčanom modelu čovjek da dođe, se ne uprlja, siđe, nema blata, mir, tišina, dolaze malo, duša je danas je malo oblačni, dolaze roditelji sa decom, dolaze deca, pičaj, lupkaju, ma jo, kakvi lupkaju, pokažem ribe. Lepo, lepo, dobro, evo vidite i sami, lepa jesen, mirna, toplo vreme čak za jesen, za novembar. Super. Nismo više želeli da remetimo ovaj mir. Poželeli smo Miodragu što više ovakvih lepih dana i punu čuvarku ribe.